U Borićima su organizovana mnogobrojna slavlja. Danas ovde slave oni zahvaljujući kojima slavlja budu dobra ili loša konobarima. Mi smo došli da razrešimo bar dve dileme. Prva je ko će njih da služi, da li će biti švedski sto ili nešto slično, a druga dilema je zašto se za ovo tako važno zanimanje u Srbiji koriste nemačka ili hrvatska reč, kelner ili konobar. Prvu dilemu smo rešili već na vratima Borića. Nema švedskog stola. Drugu dilemu, zašto se za Srbe i Srbiju veoma važno zanimanje zove hrvatskim i nemačkim terminom, rešio je inicijator ugostiteljske zabave, Vladan Vujović. Jel nema u srpskom jeziku odgovarajuće reči za vaše teško zanimanje? Pa šta ćemo kažemo, poslužite, služimo narodu. Pre 6 godina se javila ideja da oni koji radni vek provode u kafani i poslužuju sugrađane, budu jednom godišnje svi zajedno gosti. Domaćini Slaviša Lešević i Igor Karadžić kažu da su do zabave došli želeći da se pridruže onima koji odavno praktikuju zabave. Svake godine sve je više i više. Evo. Da nam neki gosti nisu otkazali, ne bi imalo mesta. Evo, vidite i sami kako je puno. Jer nadamo se do godine ćemo u Bele dvore. Biće valjda više naroda, ako Bog da, sve će zdravlja sve. Gosti imamo iz Aleksandrovca, imamo iz Jošaničke banje, sa Ploče, Lipovlad, ovde naši rasteni ugostitelji. Sa Kopaonika dosta ima. Iz Baljeva, Brvenika. Raška, imamo čak iz Pazara. Čak su došli ljudi iz Beograda, evo došli dole. Ovaj na Žarkovu što drže ovaj restoran. Eto, da nas ispoštuju. Kriza jeste, ali se za porodično slavlja i odlazak u kafanu uvijek nađe novca. Što se tiče same Raške i okoline, tu je stvarno kriza se dosta osjeća. Znači, naša firma, građevinar, odnosno restoran Beli dvori Borići, radi veselje u cijeloj Srbiji. Tu uspevamo da uposlimo naše radnike koji su ranije primjeni i da primimo neke nove radnike, samo iz tog razloga što tržište proširujemo. Borimo se, radimo, dano noće se radi, mnogo da se radi, mnogo da se radi da bi se opstalo. I kažem, eto, znači da bi se održali ljudi, plate radnika i tako dalje, mnogo da se radi. Za vokalne soliste i muzičare se kaže, blago njima, oni su uvek veseli i stalno pevaju. A za ugostiteljske radnike, šta ćeš lepše, ostvarili su srpski ideal biti stalno u kafani. Međutim, za pripadnice lepšeg pola koje rade u kafani, to je dvostruko opterećenje. To je težak posao, non stop na nogama, non stop u pokretu, ali dobro, borimo se, nalazimo se. Vremena su se ozbiljno promijenila, a kafani i kafiće sada opsedaju neke nove generacije. Sa prošlim gostima, odnosno nekadašnjim, povezuje ih ljubav prema kaplici koja kod nas ne jenjava, ali mnogo toga je drugačije. Ništa nije teško, kad su dobri gosti i kad je rad ovaj usklađen, to ništa nije teško. Ne može bude teško. Koliko su se promijenila vremena i koliko je teže raditi sada kao ugostiteljski radnik nego u nekada kada ste počinjali? Pa da vam kažem, možda je sad mnogo i lakše. Sad se više ne traži neka stručnost, sad se traže samo neki konobari koji znaju da rade, da se posluže i ništa drugo. A nekada se tražila stručnost, pa garderoba, pa sve moguće. Bili su mnogo, znači, oštri uslovi nekada. Da. Sve je bila velika disciplina, svi su morali konobari biti obrijani, garderoba, sve se znalo. A sada rade u farmerkama, u trenerkama i tako. Ugostitelji, pored organizovanja zabave na koju su pristigli gosti od Beograda do Aleksandrovca i od Raške do Zubinog potoka, razmišljaju i o učlanjenju u strukovno udruženje i maštaju da se vrate vremena kada se od bakšiša moglo živeti.